Budi Bog s nama i majko Božja. Nema Boga, majko. Samo nam Tito i partija mogu pomoći. Sram te bilo, Vojine. Zar u mojoj kući gde si prvi put hleb ukusio, zar napadnje veče da huliš na Boga? Sram te bilo, Vojine. Samo se ti krsti, Avrame. A bilo bi bolje da malo pripaziš šta radiš. Ja te nekih stvari ne mogu zaštititi, pa da si mi otac i 1000 puta. A od kojih to stvari ti treba mene da štitiš, Vojine? Pa recimo da moj Oder dođe sutra u sela i da te čuju kako zboriš, rastreljat će te bez suda. A šta ja to loše zborim, Vojine? To Bogu i o sličnim glupostima. Zar se taj tvoj Tito ne krsti? Ko je on? Ateista, Avrame, ateista. Za takve nisam čuo. Šta je to? To je čovek koji ne veruje u Boga. Biće da je on neki nečastivi, on i ne treba da se krsti. Nego kaži ti meni, ko će to Srbima da zabrani da se prekrste i da se pomole Bogu? To ni Turci nisu mogli, ako su bili sila. Kaži, junače, što taj tvoj Tito dođe u Srbiju da Srbima brani da se krste? Što ne ukine Hrvatima, i oni su hrišćani? Eto. To bi bio dovoljan razlog da te streljaju. To, da se Hrvati ne krste, a? Blentavi, znam ja malo više o toj vašoj borbi. 2 godine traje ovaj bela i neće izići na dobro. Stigle su nam izbeglice iz Hrvatske i Slovenije. I znaš šta kažu? Rat je Švaba udario. Nije Švaba, nego Ustaše. Poklaše i popališe sve što je pravoslavno, a predvode ih ti njihovi sveštenici. Prema tome, Vojine, Tito njima ne brani da se krste i da se mole Bogu. To je propaganda. Braća Hrvati su odlučno ustali u borbu protiv fašizma. Ti nam izveštaji stižu redovno. A nama izbeglice, zato ne pokušavaj sutra da mitinguješ u selu. Biće te dok trepneš. Ne zaboravi, ja sam još uvek glava ove familije. Ili se urazumi, ili za ovu kuću više ne postojiš.